Poštovani gledalci, ovo je još jedno izdanje emisije Nivo 23. Uživo, naš gost je, čiju i muziku slušamo na početku, znači gost je kompozitor, odnosno kompozitorka, Nataša Bogojević. Nato, hvala što si u emisiji, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. I pozdravljam sve koji gledaju ovu emisiju. Nataša Bogojević je, da podsjetimo, možemo slobodno reći, kultna ličnost 80. godina u muzičkom životu Beograda, jedna od muzičkih legendi u onom vremenu u kom je bilo puno muzike, pogotovo u Studentskom kulturnom centru. Ok, najviše se govori o rock pokretu koji je rođen u Studentskom kulturnom centru, ali klasična muzika imala takođe svoje zvezdane trenutke i promovisala čitavu generaciju novih muzičara i onih koji su svirali i kompozitora. Nataša je među njima. Nataša živi poslednjih 20-ak i više godina u Sjedinjenim američkim državama, u Čikagu pre svega. A Nataša ima koncert za koji dan, tako ovde u Beogradu? Tako je, hvala puno, nisam znala da sam kultna ličnost, ali to zanimljivo zvuči. Došla sam ovde jer imam koncert, izvodi se kompozicija Disolvenca u sredu uveče i to baš u Studentskom kulturnom centru. Jel da? Ensemble Metamorphoses, čiji je osnivač i vođa. Da kažemo, vođa Saša Mirković, violista, dirigent će biti Vladimir Đorđević. Ovo je kratka kompozicija, ali u njoj, kao i u ovoj bajalici koju smo čuli na početku, ja pokušavam da pronađem neku sintezu koja mi se činila nemogućom, a to je spoj naših folklornih, antičkih folklornih melodija i urbanog minimalizma američke muzike. To je nešto što istražujem poslednjih godina. Da. I koja vrsta je to kompozicije? Kažeš on... Ovo je kompozicija za gudački orkestar. Sviraće otprilike 20-ak gudača. Ovu sam kompoziciju napravila tako što sam razdelila ceo orkestar na soliste i svakom će moći da se iskaže. Mislim, radi se o mešanju tonskih boja i pošto disolvenca znači nestajanje ili fade out, a isto tako u filmskoj umetnosti to je pretapanje iz jedne scene u drugu. Na taj način se te neke, da kažemo, muzičke scene pretapaju i uz ponavljanje čuju se. Ja ne verujem da su to neke zaista prepoznatljive pesme, ali to je nešto što sam ja prepoznala u svom sećanju i stavila u ove gudačke instrumente koji ponekad zvuče kao gusle. Jel da? Da. Ja sam opet pomislio na Filipa Glasa, koji nam je bio omiljeni kompozitor još ovih 80-ih koje sam spomenuo, slušajući ovaj bajlicu, barem. Pa interesantno je da ja dok sam živjela ovde i kad smo imali taj koncert veliki u Studentskom kulturnom centru, grupa 7 veličanstvenih, možda je to nešto čega se ljudi sećaju kao nečeg drugačijeg. Mi smo se ponašali kao rock muzičari, a mislim, slikali smo se za televiziju, davali intervjue i napunili koncerte na taj način, kao da smo stavili neku reklamu iz drugog žanra za klasične koncerte. I tada je bila emisija Video Tilt gde smo mi snimali spotove kao na MTV-u. Međutim, u to vreme ja moram priznati da ja nikako nisam volela niti minimalizam, a naročito Filipa Glasa, to mi je onako bio neki najomraženiji kompozitor. Da. I uopšte mi nije bilo jasno kako to neko može da sluša, jer to traje jako dugo, ponavljaju se, sve je isto, sluša se proces, dakle, ali ja nikad nisam mogla zaista da budem dovoljno koncentrisana, da moja svest dođe na taj neki nivo transa dok slušam ovu muziku na koncertu ili sa zvučnika. Međutim, onog trenutka kad sam došla u Ameriku i kada sam prošetala, to je potpuno... Amerika je drugi svet, mislim na grad. Da, da. Ja živim u Čikagu, ali isto je za New York. Kada čovek vidi tolike oblakodere i stospratnice i, mislim, neku atmosferu koja je potpuno drugačija, minimalistička muzika,
nekako baš pristaje takvom jednom ambijentu. Eto, to je moj neki utisak. Da, kad govoriš o uzorima, to je uvek interesantno čuti od stvaralaca. A tada, ko su tvoji muzički uzori tada bili? Da nije barok ili... Pa ponekad i jeste. Mislim da nijedan muzičar ne može da kaže da mu Bach nije bio učitelj. Bach je najvažniji kompozitor, otac muzike. Posle toga, naravno, pošto sam ja svirala i klavir, Beethoven je bio jedan od kompozitora, pa onda savremeni kompozitori, naravno Stravinski, Ligeti, ali isto tako mnogi drugi muzički žanrovi, i rock, i pop, i ne mogu zaista da izdvojim samo, to bi bio sada jedan čitav spisak kada bih krenula da objašnjam da li su to uzori ili ono što volimo, ali naravno ja imam jedno verovanje, a to verovanje je zaista platonističko. Ja verujem u muziku sfera i mislim da je sva muzika jedna i da je kompozitor u stvari neki prepisivač iz muzike sfera, da ono što već postoji negde na nebu, da mi svako na svoj način samo to nekako prepričavamo. Da, a muzičari to čuju, tu muziku sfera. Pa, oni su odabrani. Oni su odabrani, da. Kompozitori su odabrani da to. Međutim, ovo moju, naravno, ovo verovanje može svako da pobije, jer danas imamo tolike serijaliste i ljude koji zaista ne veruju niti u inspiraciju, niti u to slušanje, nego se bave muzikom sa računarom i na jedan način kao, recimo, nekakvom matematikom. Jel da? Da. Dobro, a ti ipak koristiš računar, jel? Naravno, ne mislim ja na to. Zapisuješ note, ne moraš više peške to da radiš. Ja to ne radim. A ne radim? Mislim, ja ne koristim olovku, radim na kompjuteru. Da. Ali ovo si vrlo lepo govorila o tvom dolasku u Ameriku i o blakoderima, atmosferi koja menja, kako da kažem, vizuru ili način razmišljanja kompozitora. A možeš li da nam kažeš nešto o američkim savremenim kompozitorima koji su opet uticali na tebe? Bili ti interesantni ili te možda i nervirali, jel? I nerviranje oko nečeg možda bude inspirativno. Naravno. Ja volim Ameriku, ali moram da priznam da strašno volim da dođem ovde. Ovde je uvek lepše, ovde sam počela, ovde sam se rodila i ovde nekako imam utisak da me svi razumeju i postoji jedna ljubav koju nemam u Americi, drugačije je. Što se tiče američkih kompozitora, mislim da ovo što sam sada rekla može da se odnosi i na njih. Samim tim što ne osjećam takvu neku ljubav, ja i nemam neki odnos prema američkoj muzici kao takvoj. Ja imam odnos prema muzici uopšte i kompozitorima, bez obzira da li su oni iz Amerike ili ne znam ni ja, iz neke druge zemlje. Današnja situacija u muzici, mislim da je to svuda, ne samo u Americi, je da zaista ne postoji, mislim, neko vodeće ime ili neki najznačajniji pravac, nego jednostavno toliko ljudi može da se bavi tim poslom zato što je tehnologija omogućila da to može vrlo lako da se radi sa školom ili čak i bez škole. I u stvari ono što promoviše ovu muziku, a to su specifična portfolija, odnosno reklama i nešto što karakteriše u stvari 21. vek, je ono što tu muziku dovodi do nekog nivoa ili ne. Samim tim mora da se prizna da i ne postoji neki adekvatan kriterijum kvaliteta umetničke muzike. Isto tako u ovom vremenu sve može biti umetnost i naravno, recimo muzika Lady Gage, ona kaže da je ona umetnik. Njen album se zove, mislim da se zove Novi Pop Art ili tako nešto, ali posle konceptualne umetnosti i pop arta i svega što se desilo u 20. veku, vrlo je logičan ovaj nastavak muzike kada se zaista ljudi koji su disk džokeji su isto tako autori. Naravno, mislim, oni naprave nešto od već postojećeg, naprave nešto novo. I vrlo je teško izdvojiti samo jedno ime. A da ne govorim da je sada postao trend
da se pronalaze kompozitori iz starijih vremena koji nisu bili toliko poznati i da se sada prezentuju kao nešto, kao evo sad smo otkrili. Kao što svojevremeno otkrivena Klara Šuman, koja u svoje vreme nije bila toliko značena, prosto zato što je žena. U današnje vreme Klara Šuman i srednjevekovna kompozitorka Hildegard of Bingen i mnogi druge, ili mnogi drugi, se prezentuju na koncertima. Da, da. Znači, nekad je bio problem biti kompozitorka, a biti žena. Danas možda ima više kompozitorki. Pa ja ne mislim da je taj problem mnogo manji danas nego što je bio u prošlosti. Mislim da nećemo da pričamo o istoriji emancipacije žene i tako dalje. Nego prosto praktično. Da. Sa rođenjem dece mnogo je teže pronaći vreme i energiju i sve ostalo. Znači, ako ne postoji podrška, da ne kažem da treba, recimo, jedna osoba, to je muž, da stavimo tu klasičnu porodicu, da zarađuje za porodicu, da bi žena mogla da se bavi umetnošću, ne mora čak ni da bude kompozitor. A naročito u zapadnom svetu gde mnogi umetnici, a naročito glumci, imaju day job, znači rade jedan posao preko dana, a glume uveče. I sad. To je velika ljubav i žrtvovanje za... To je velika žrtva, da. Za ovaj umetnost. Nisam mislio nikako da bilo kakve detalje spominjemo, ali sam hteo da kažem, ti si vrsta umetnika koji nije, kako da kažem, na najrigorozniji način predao sebe umetnosti. Ti imaš svoju porodicu i uspevaš to da uskladiš i... Pa ja ne mogu da kažem da se nisam žrtvovala. Na neki način sam ja shvatila ove sve probleme. Znate, kada mi odemo u neku drugu zemlju, kada se počne iz početka, mislim, sama ta kupovina klavira koji je glomazan i skup od tog trenutka, mislim, i sve ostalo što mora da se nauči, to su neki problemi sa kojim svako srećno, mislim, bez obzira šta se desi, bez obzira u kakvu situaciju dolazi u stranoj zemlji. Zatim, razlike u kulturi, obrazovanju, svemu. Tako da, svi mi koji živimo i tamo i ovde imamo neke velike žrtve. Ali to ne znači da ljudi koji ovde žive i rade i komponuju, oni su žrtve jednog drugog sistema i nečeg drugog, jel? Da, nije nigde idealno. Nije nigde idealno, da. Jesi možda posvetila neku kompoziciju deci ili mogu li deca da budu inspiracija ili... Naravno, ja sam nedavno komponovala poručbinu gospodin Neno Đorđević, koji je predsednik borda Srpske škole Sveti Sava u Čikagu, me je pozvao da pomognem proslavu 15-godišnjice ove škole. I priređen je vrlo lep koncert tim povodom. Ja sam komponovala delo koje se zove Oče premudri svetitelju Savo za mešoviti hor Branko Radičević iz Čikaga i solista je bila Maja Bogdanović iz Pariza, čelista. Na ovom koncertu su nastupili i drugi značajni umetnici, kao i deca iz ove škole. Dirigent je bila Jelena Vranić i zajedno smo došli do vrlo interesantnog teksta od srednjevekovnog teksta Teodosija Hilandarca, koji je pisao Žitije Svetom Savi. I tog leta sam ja čitala dosta o Svetom Savi. To je sve bilo vrlo inspirativno. Naročito što se ovo sada dešava u Americi. Da. I onda kada sam išla na probe u našu crkvu u Čikagu sa ovim horom, bilo mi je posebno zadovoljstvo da ovo radim, jer zaista nije imalo nikakve veze sa nekim materijalnim dobitkom ili slavom. Ničim, zaista, samo jedna muzička ljubav i ljubav prema tom tekstu nečem novom, pošto ja do sada nisam imala iskustva sa, da kažemo, duhovnom muzikom. I u toj kompoziciji sam istražila mogućnost srednjevekovnog srpskog pevanja, pojanja i opet nečeg savremenog. Možemo još da kažemo o ovoj kompoziciji, ali sad si me podsjetila, mi smo pripremili jedan snimak. Ovaj deo ovog koncerta o kome je govorila naša gošća Nataša Bogojević,
Moram da kažem da je amaterski snimak pravljen kao većina takvih stvari na fotoaparat, odnosno telefonima. I bit će dobar, tako da molim režiju da nam puste prva, recimo, 2 minuta dok može da se prati ono mrdanje čoveka koji drži u ruci. Pa ćemo posle pričati dalje o ovome. Iz studija B. Videli smo snimak koji je izveden ove godine. To je, kako se kaže, prava izvedba kompozicije Nataše Bogojević u Čikagu na proslavi jedne škole njihove. Ovaj hor je veoma dobar, očigledno. To je hor crkveni u Čikagu. Ovo je hor Branko Radičević. Aha. Dirigent je Jelena Vranić, koja je naša popadija. Aha. Ona je došla iz Beograda. Kada smo se srele, poklonila mi je jednu knjigu koja mi je vrlo prijela u tom trenutku da čitam, a to je o našoj duhovnoj muzici, o troparima. Ovo je bilo prvi put, ja mislim, da ja u stvari izučavam, iako ja predajem na DePaul University u Čikagu, i nije mi nepoznata srednjevekovna muzika, ali nekako naša muzika u tom sklopu i u okruženju gde sam se našla je bila nešto drugo i učenje. Jer kao što znamo, već postoji služba, muzika za službu, jel? Da, da, to je Mokranjac i svi ostali. A ovo je nešto drugačije. Ovo je bila muzika koja je inspirisana duhovnom muzikom, ali izvedena na koncertu, plus violončelo. Mi znamo da je u našoj crkvenoj muzici ne postoje dodatni instrumenti. Jeste, da, da, da. I Maja je došla, Maja Bogdanović, čelistkinja, je došla iz Pariza i vrlo smo imali zanimljivu saradnju i nadamo se da ćemo opet nešto zajedno da radimo. Kako je publika prihvatila ovaj delo? To nije baš tako lagano. Bilo je zaista, ja ću da kažem, vrlo emotivno. A publika je ustala i pozdravila ovo, jer u stvari za toliko dugo godina koliko postoji ovaj naš hor u dijaspori, nije bilo kompozitora od kojih su poručene kompozicije specijalno za neke prilike. Jako, jako dugo.
i ja mislim da su ljudi bili veoma iskreni, da to nisu bila samo čestitanja, nego zaista nešto, jedna razmena zahvalnosti među nama. I meni, ja sam bila zahvalna što sam komponovala za ovaj kor i oni su bili zahvalni što su pevali moju muziku. Da. Jer oni su svi su u stvari amateri. Oni su oni ne znaju note, oni su morali da to uče na drugačiji način. Ja sam snimala svaku deonicu, pa smo slali e-mailom i tako, mislim, dosta su oni to požrtvovano pripremali. Da. Pa divno, zaista. Mi zamišljamo muzički život u tom užem krugu dijaspore, jel? Kao nešto što nema viši taj nivo, kako da kažem. Kako izgleda, jel dolaze, da ne spominjem banalno, naravno, pevačice i rokeri, ali što se tiče klasične muzike, kako to prolazi tamo u krugu dijaspore? Ili bio neki još koncert, ili dolazio neko? Stefan Milenković živi u Čikagu, ne? Stefan Milenković živi u Čikagu, to je predivno. Stefan Milenković je uvek prvi kada treba da se organizuje ili da se pomogne, da svira besplatno, da bude tu prisutan kad god ima nešto veze sa Srbijom. Stefan je svirao na orkestru, na koncertu, kada je bio koncert za poplave, da se skupi novac. Onda smo zajedno organizovali koncert kada je bilo potrebno da se skupi novac za klavir na Kolarcu. To je bio jedan zaista dobar koncert. I Stefan je zaista harizmatična ličnost i vrlo je obožavan među našima. Mislim, on je odličan violinista, ali ovo je ipak nekako drugačije. Da, razumem. Kada svira za našu publiku. Da, da, da. Ja nisam primetila da su dolazili orkestri i drugi odavde. Bili su gosti na koncertu za školu Sveti Sava, učenici iz Ćuprije, Budički kvartet. Da, to je ona, kako se zove, škola za muzičke talente. I njihov mentor, Dragan Đorđević Suzuki, je došao sa njima. To je lepo. Ova deca su zaista pozdravljena ovacijama, jer su to je nešto najlepše kada deca mogu da vide decu kada tako sviraju. I jedan od ovih mladih studenata, Ognjen, čelista, je sada u orkestru. Ja sam juče bila na prvoj probi orkestra Metamorfozis i videla sam ga i bilo mi je jako drago. Aha, ovde u Beogradu. Ovde u Beogradu, da. Iz Ćuprije. Da, on će sada da počne fakultet, tako da. Da. Pa ovo može da bude poziv onima koji organizuju koncerte za Ameriku i dijasporu, da se ne plaše da odvedu tamo barem neki manji orkestar kamerni. To bi bilo divno. Publike ima. I recimo, orkestar Metamorfozis će izvoditi dela srpskih kompozitora. Kompletan koncert, mislim da je kompletan koncert sastavljen od premijera. Da. Premijerna dela, ja? Premijerna dela. Ne znam da li su baš sva, ali uglavnom su premijere. Zatim, vođa ovog ansambla, Saša Mirković, svirao je koncert u Skupštini grada nedavno. Tvoja kompozicija, to je bilo 27. oktobra. Jeste, tačno. Kompozicije su bile posvećene svitama za čelo, mislim, nisu posvećene, bile su inspirisane Bahovim svitama za solo čelo, ali su ovog puta napravljene za solo violu. I kompozitori, nekoliko srpskih kompozitora je dobilo ovo, da kažem, zadatak da uradi nešto sa tim na svoj način. Tako da sam i ja bila jedan od autora i ovo je bio veliki poduhvat za solo violu. Mislim, postoje vrlo zanimljivi projekti ovde u Srbiji i ja sam zaista srećna što sam deo svega toga i što sam sada ovde, a nadam se da ću moći da budem još više prisutna na našoj sceni. Da. Ovaj koncert u Skupštini grada imao interesantan naslov ili naziv Nah Bach plus jedan. Nah Bach je po Bachu. Po Bachu, aha. Znači, ove svite za solo čelo su bile inspiracija svakog od nas. A plus jedan je bila kompozitorka Jasna Veljanović koja, pošto nas šest, Aleksandra Vrebalov, Zoran Erić, ja ne bih htjela nekog da izostavim sada ili da pogrešim ko je tačno tu učestvovao.
ali Jasna Veljanović je komponovala uopšteno, znači njene inspiracije su bile sve ove svite, u tom smislu. Da. Ja se izvinjam što ne mogu da setim svih imena. Dobro, mogu da se nađu lako sva ta imena i prirodno je da čovjek ne može setiti baš kad ih ima 7 ili 8. A da li ti onda imaš kontakt sa ovim našim kompozitorima u Beogradu, sa Erićem, sa ili ne znam nekog, je li ti Erić bio profesor? Moj profesor je bio Srđan Hoffman i pre neki dan smo se sreli na fakultetu, bilo je zaista divno. Sa mnogim kompozitorima koji su mi bili prijatelji imam kontakt preko Facebooka, sada je vreme socijalnih medija, ja? Da. Neki, naravno, ne žele da budu tu, kao Igor Gustuški, koji mi je najbolji prijatelj, trenutno je u Švedskoj, pa ne možemo da se družimo. Šta radi Igor u Švedskoj? Igor je komponuje muziku za pozorište. Jel da? U Švedskoj, da. Divno. I ostali koji su, recimo, Isidora Žebeljan, koja je ovde, sa njom imam kontakt i jedva čekam da se vidimo i da se zagrlimo. Ognjen Bogdanović je u Londonu, vrlo se često, da kažem, družimo virtuelno, ali opet... On valjda radi malo više popularnu muziku. Radi popularnu muziku, tako je. Ali kroz medije, ove socijalne medije kao što su Facebook i Twitter i Instagram, može da se lepo prati, mislim, i kroz sliku i kroz muziku. Da, ti možda pošalješ zvuk kolegama. Da, može sa svim divno da se vidi šta ko radi, a i ostale privatne, porodične... Prijateljske. Prijateljske, da. Pomenula si govoreći o poslu i radu u Americi da predaješ na fakultetu, da imaš svoju školu, pa bi te molila da nam ispričaš i o tome. Prvo, kako izgleda jedan američki fakultet, šta predaješ, kome predaješ, kakvi su ti đaci? Ja predajem na DePaul University kao, ne znam kako bi se to ovde zvalo, možda kao spoljni saradnik, profesor. Ja ne znam koja bi to bila titula. Ja nisam profesor u smislu stalnog radnog odnosa, kao što bih ovde bila docent ili vanredni profesor, nego... Po pozivu možda. Po pozivu, ali ti pozivi već traju 13 godina. Interesantno je da na mnogim univerzitetima ima recimo po 2 profesora koji su u stalnom radnom odnosu i 20 koji dolaze... kao gosti. E sad, ovi svi koji dolaze kao gosti, znači imaju po nekoliko klasa ili predavanja, ali dovoljno da ne može da se traži recimo socijalno osiguranje. Tako da recimo ja plaćam sama sebi mesečno socijalno osiguranje. I predajem, nekad predajem kompoziciju, nekad predajem nešto što nosi naziv razumevanje muzike, to je za ne muzičare. Zatim sada ću predavati teoriju muzike, pošto u Americi ja ne znam sad kakvo je obrazovanje ovde. Da li može da se bude kao glavni odsek, recimo studira se pravo, a neki sporedni muzika. Da li može tako nešto ovde da se... Pa ovde ni u snu, ja mislim, vrlo zanimljivo da si to rekla. Pošto postoji kao major, studiram psihologiju, a minor studiram muziku ili teoriju ili klavir. Eto, baš psihologija, mislim, ide vrlo lepo uz muziku. Jeste, i sad postoji muzička terapija kao nova grana nauke. To da. Tako da, recimo, ovu muzičku teoriju ja mogu da predajem i muzičarima i ne muzičarima. Ali samim tim ja moram da napravim takav program da bi razumeli jedni i drugi, a da ovima ne bi bilo... Mislim, vrlo je to sve zajedno interesantno, ali i dosta vremena. Neću još vam oduzimati, ja volim da radim sa studentima, ali ovo sve ostalo, pregledanje seminarskih testova i tako, to oduzima dosta vremena. E onda... Sa druge strane, imam, mislim, ja bih to mogla da nazovem školom, ali to nije škola u smislu kao što mi imamo školu, oni to zovu music studio. To je tvoj privatan muzički... Ovo je moj biznis. Registrovano je kao biznis, zove se Muzika Nataša, kao muzika antiko na italijanskom. I sada tu mogu da dođu da uzimaju časove iz muzike, od 3-4 godine do 100 godina. Znači, ne postoji uzrast. Gradivo, odnosno časovi su raspoređeni u 4 semestra, u tom smislu je kao škola. Međutim,
Ja moram da kažem da su studenti, odnosno njihove porodice, tu više kao neki klijenti. Jer ja moram da prodajem, oni me uvek pitaju, pa dobro, koja je tvoja filozofija, filozofija tvog učenja? Da. Znači, ja moram to dobro da prodam, rečima da objasnim šta je to u stvari što mene razlikuje od drugih škola kojih ima stotine, bilo da je to jedan čovek ili pet ljudi, da bi oni dolazili kod mene. I to naravno određuje i cenu časova. U tom smislu je biznis. Da, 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 u tom smislu. Nije samo obrazovanje. E, da, to je jako zanimljivo što si nam ispričala. A sad, škola se zove Nataša, jel? Muzika Nataša. Muzika Nataša. Da. Ali pošto se ti i ja isto ponekad vidimo pod znakom navoda na Facebooku, ja vidim da tebe često zovu, spomenula si je malo pre, odnosno po ugledu na nju, ne Lady Gaga, nego Lady Nataša. Jeste. Zbog fizičke sličnosti, jel? Ja mislim da ovo nema mnogo veze sa Lady Gagom, nego ima veze sa tim kako se ja oblačim i kako sedim i kao lady. To je još bilo u vreme ovde kada sam se družila sa Igorom, on me uvek zvao kao neka grofica, da. Ali onda kad se pojavila Lady Gaga, bilo je mnogo sličnosti sa njenim oblačenjem i mojim oblačenjem iz davne mladosti, sa nekim detaljima i više nekim kreativnim viđenjem imidža. Tako da to, ne znam, mislim, ljudi, da, govore to Lady Nataša, ali ne mogu baš da odredim tačno. Ne smetati. Ne smetati, zašto? To je ovaj, a drugo, u mojoj porodici postoji plemstvo. Znači, ja imam plavu krv. Imam plavu krv, da, da, ovde kada se posečem, vidi se da imam plavu krv. Da, i puniš penkalo. Da, da. A reci nam još nešto malo šire o tom umetničkom životu u Čikagu. Zanimljiva je stvar, rekla si mi malo čas da je došla na gostovanje i predstava za koju si ti davno u Beogradu pisala muziku, jel? A to je bilo baš interesantno, zato što je muzika za predstavu Čikaške perverzije bila moja poslednja predstava u Beogradu pre nego što sam otišla. Znači, to je bilo pre 22 godine. I to je bila predstava gde nisam komponovala mnogo muzike, više je bilo izbora muzike, ali u određenim smešnim situacijama. Reditelj je bio Omar Abu El Rub. I ista glumačka postava je došla u Čikago da gostuje i ja sam otišla da vidim predstavu. Nisam znala da li je to isto to ili su napravili nešto novo. Međutim, potpuno je ista predstava sa istom muzikom, sa hitovima, nekih hitovima iz 80-ih. Mnoge šale su iste. Malo mislim da je predstava otišla nekako u nekom... Naravno, kad se igra toliko dugo, to je neminovno. I onda sam posle toga otišla u garderobu i srela sam se sa glumcima, sa Brankom Pujić i Draganom. Oni prvo kad su me vidjeli, kao da su, mislim, valjda nisu mogli da povežu. Sad, ko je ovo? Ali naravno, to je sve bilo, mislim, potpuno nestvarno. Jer je drugačije, prošlo je dosta vremena i ne možemo da kažemo u tom smislu da vreme kao vreme jeste bezvremeno, jer nije. Znamo svi da su nešto što je bilo smešno pre 20 godina, pa da bude na isti način smešno i da na isti način to gledamo danas, stvarno specifičan kvalitet. Da, pa to je divno. To je bilo divno. Jel primaš ovo, kako kažete vi tamo, royalties onda? Ne primam od toga, ne. Royalties. Aha, royalties se kaže. Vrlo je čudno kako je to u Americi, mislim, naravno za neke veće koncerte, ali uglavnom su mediji ti koji isplaćuju najviše royalties. Za mnogi koncerte gde sam ja učestvovala nije bilo nikakvih royalties. Da, to se kaže kod nas kako muzička prava, to... Autorska prava, da. Autorska prava, da, da, da. Kod nas je za to zadužen Sokoj. Ima ih sad još... Ima još, pa to ja ne znam. Mislim da je čak jedan u Beograđanki ovde. Dobro, ja sam član Sokoja za teritoriju Srbije. Pa li ti stiže nešto? Stiže. Stiže, jel da? Da. Divno. Sića, ali stiže. Da. U Americi to je drugačije. Sam čitao ovu
Patti Smith, onu njenu predivnu biografiju, pa ona kaže da je u jednom teškom vremenu živjela samo od jedne pesme od muzičkih prava na izvođenje ove Because the Night, kako se zove. Čak i nije njena pesma, Bruce Springsteen je pisao, ali to je veliki prihod ako si super popularan. To je ogroman prihod. Evo, jedan primer, profesor na mom fakultetu i dirigent, maestro Cliff Colnett, on je uvijek bio dirigent i profesor i komponovao i desilo se da komponuje jingle za Coca-Colu. Jel da? I to se toliko sviralo da je on postao multimilioner vrlo brzo. On je nastavio da predaje na fakultetu, međutim, cela njegova plata je donacija za studentske stipendije, njemu ta plata više nije potrebna. On toliko novca dobije, onda je sebi kupio, recimo, neko mesto u Filharmoniji Čikaga da bude, da određuje savremenu muziku. Mislim, tako sa parama se onako velike sve može. To ne razumem, kako da kupio u Filharmoniji mesto? Ne mislim da je bukvalno kupio, to su onako neki malo tračevi. Sada je on zadužen za to mesto, što je od uvek želeo je da komponuje, sada komponuje. Ranije je bio samo dirigent. Da, jesi ti radila neke reklame tamo? Ne, nisam radila reklame, možda ću raditi. Ja nisam, moram da priznam, mislim da ja nisam mnogo ni žudila za reklamama, niti sam tražila tako nešto. To je jedno posebno tržište i poseban svet i možda sada kada su deca veće, možda ću nešto raditi, ali mislim da trenutno želim da se bavim komponovanjem ozbiljne muzike, jer i to nisam imala dovoljno vremena da radim poslednjih godina. I da ostaviš trag u muzici lični i za sebe? Pa ne znam, ja nemam takav cilj, to zvuči vrlo ozbiljno. Zašto to je ambicija velikog umetnika uvek? Ne šalim se ništa ovako? Ne mislim ni ja ništa loše o tome, ali ja prosto to vidim kao da je muzika važna, a ne čovek. Mislim, nije meni moje ime sad važno da ja ostavim neki trag u istoriji i tako dalje. Ali ako mogu da završim ono što sam započela, to je nešto novo i nešto drugačije. Ja mislim da je to negde isto tako moja dužnost i da budem više prisutna ovde. Da. Jer ja mislim da svi mi koji živimo u inostranstvu možemo da donesemo neko drugačije iskustvo i znanje našim kolegama ovde. Jeste. Tako da ja mislim da je to vrlo značajno da ja dolazim i da sarađujem sa našim izvođačima i kompozitorima i kao profesor na fakultetu. Jer su zaista drugačije kultura, drugačije su iskustva. Svakako. I sve to može da doprinese novom kvalitetu. A ovo je predivna ideja. Mislim da bi se lako primila ovde, da se na psihologiji uči recimo i muzika. Sasvim ozbiljno u tom nivou visokom, akademskom, kao fakultetsko obrazovanje. Evo tu prilazimo kraju naše emisije. Teo sam još kratko da nam kažeš kakvi su ti utisci o tvom Beogradu. Nisi dugo bila, je li oronuo, je li promenjen. Znaš, ja sam otišao pre neko večer na Vračar, pa ne mogu baš sve da prepoznam. Dosta se gradi, ali... Kada sam tek došla, ovog puta sam ja došla iz Njujorka i onda sam išla sa aerodroma JFK i putovala sam Air Serbiom, koji su delimično bili sponzori za ovaj moj put. I kada sam došla na naš aerodrom, zaista je drugačiji ono, mislim, šok je kako je to sve manje i ne sjaji se, nema toliko radnji. A onda kad sam došla u grad, delovalo mi je da je drugačije i tužno. Znači, ja sam u tom trenutku posmatrala grad očima stranca. Bila sam u šoku zašto ovolike kićanke po gradu, kad još nije u stvari vreme za praznike. A s druge strane, mnoge fasade predivnih zgrada nisu sređene. Zašto novac ovde, a ne onde? Tako sam imala neku razmišljanju, da sam uhvatila sebe da mislim, aha, sad ja ipak razmišljam kao neki kapitalista ovde. Da, da, da. Ali čim sam počela da se viđam s ljudima, u stvari shvatila sam da sam ja dolazila uvek leti, kada je sve zeleno. I ne verujem da se to mnogo promenilo. Grad je grad. I sad ta lepota grada je u stvari emocija koju ja razmenjujem sa svojim prijateljima i familijom. I došla sam da provedem vreme sa tatom i mamom.
I to je nešto što nema nikakvu cenu, niti ja sad više mogu da vidim da li su fasade ili da li je sivilo, da li... Ljudi su tužni, tako to izgleda. Mislim, nije lako voziti se tim nekim autobusima i gde morate da se stoji, stari ljudi stoji. Tako, vidim ja mnoge stvari tu, da. Ali s druge nije strane... Nije ovo Amerika. Nije ovo Amerika, jeste, gde svi nekako žive, da, ipak lakše voze, voze svi kola i stari i mladi. Da. Ali onda s druge strane postoji ta neka emocija koja naravno nigde na svetu ne postoji. I ja mislim da je to uzajamno između mene i ljudi ovde. Napisala sam danas da ću biti ovde gost na Facebooku. I javljaju se ljudi koji se sećaju iz prošle emisije. Pa, sam ti ja rekao da si ti kultna ličnost. Beograda ne veriš, misliš da se šalim. Da, tu smo na kraju samom emisije, obećala si mi da ćemo kao nekad otići u Manjež na Klekovaču. A ja samo podsjećam da je Natašin koncert u Studentskom kulturnom centru u sredu, ovu sada, to je za dva dana. Mnogo ti hvala na prelepom razgovoru. Hvala, Veljo, hvala tebi. Čim dođeš ponovo, da dođeš kod nas malo još da pričamo o mnogim stvarima kojima nismo sada pričali. Naš gost je bila Nataša Bogojević, ili Nata Bog, tako još poznatija. Hvala svima. Sledećeg ponedeljka je Nivo 23 ponovo na programu Televizije Studio B.